Molitva je kiseonik i disanje duše. Istinska molitva nas izdiže iznad buke metežne snakodnevnice i ispunjava tišinom i mirom. Molitva zato treba da bude naša potreba i utoljenje naše žeđi, a ne obaveza. Pitao sam jednu nervoznu ženu kako je spavala prošle noći i ona mi je rekla da je legla u ponoć i nije mogla da zaspi do 3 ujutru, a onda je rano morala da ustane. Pitao sam je zašto se to tako dogodilo, a ona mi je odgovorila: nisam mogla da zaspim jer sam sve vreme razmišljala o neplaćenim računima, o sinu koji nema posao, o mlađoj ćerki koja se još nije udala i o starijoj koja se udala, ali još uvek nema dece. Muče me misli o svemu tome, hoću da poludim od zabrinutosti, ne mogu da zaspim. Ujutro sam se probudila, šećer u krvi mi je skočio. Sva sam izmoždana, nemam snage za dnevne poslove. Ne znam šta da radim. Odgovorio sam joj ovako: misli koje ti ne daju mira, koje stalno premećeš po glavi, muče te i iscrpljuju. Sama se protiv njih izboriti ne možeš. Hajde da probaš da se umesto takvim uznemirujućim mislima noću, kada ne možeš da zaspiš, baviš Isusovom molitvom: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. I da se predaješ Bogu, da mu predaješ sve svoje probleme, brige i strahove, da ih on uzme na sebe. U suprotnom, samo ćeš iz dana u dan biti sve uznemirenija, nervoznija, ljuća, iscrpljenija i telesno i duševno. Mnogobrižnost nije izlaz iz problema, već kruženje unutar bez izlaza. Izlaz je izaći iz brke i nemira palog i grešnog sveta u mir Boži koji je u srcu. To je ono u čemu nam pomaže molitva, da na minut, dva, na 15 minuta, na pola sata uđemo u mir Boži i pronađemo istinskog sebe. Moli se Bogu da ti da unutarnji mir, da bi mogao da pomogneš i onima koji su oko tebe. Moli se za svoje najbliže, da im Bog podari mir duše, da biste mogli da živite u miru, slozi i radosti. Tvoja briga, strepnja, strah i nervoza neće pomoći onome za koga se brineš, ali će mu tvoja molitva pomoći. Kao što će pomoći i tebi da se smiriš i nađeš mir u Bogu. Ono što je najvažnije jeste istrajnost u molitvi za one koje volimo, i uz to trpljenje. Znam jednu baku koja se svake noći moli puna 2 časa. Kada s njom razgovaraš, lice joj sija. Ona ne gleda ni turske serije, ni komične filmove. Zašto? Zato što hoće da se moli za svoje bližnje, da delatno voli bližnje u molitvi, da molitveno razmišlja o čitavom svetu, o svojoj duši. Monasi, pre svega svetogorski podvižnici, koji se nesreću sa mnogo poklonika i koji se podvizavaju u molitvenoj osami, danonoćno vrše veliko delo molitve i zato imaju dubok i bogat duhovni život. Upravo u ovom trenutku dok čitate ove redove, oni se mole Bogu, za svakoga, za čitav svet. Ako ne možete da se molite za sebe, pomolite se makar za onoga koga volite i neka ta molitva bude vaša mala žrtva za njega. Pomoli se za onoga koga voliš, za dete, muža, ženu, srodnika, bližnjeg. U tome je tajna. Ako ne možeš da se moliš za sebe, moli se za drugog i to će biti način da se iz ljubavi prema bližnjima naučiš molitvi.